reći, moram iti kas. Sada je petak, negde oko 8 sati. Neža, Zoki, Kaja, Boris, Marija, Jadranka. Čekaj, Jadranka svi. I Vlada, koji nas vodi. Krećemo kuloarom. Krenuli smo. Krenuli smo. Ozbiljan uspon. Ozbiljan uspon. Ozbiljan i tim. Tako je. Tako je. Ovo je staza koja vodi podnožjem. I onda tamo ćemo da se zađemo iza. I sa one druge strane da idemo da penjamo. Jedno pitanje u planinarstvu. Nije mi je jasno zašto uvek kada mi idemo na planinu sve ovako ide. Zašto nisu nešto osmislili da ide malo ovako nistrmo pa ustrmo pa malo nistrmo pod jednom hop vrhu. Nego uvek mora, gledaj, pokaži gore. Znači uvek mora ona, tamo da ideš i okreni se tamo snežu tako da vide, gledaj kakvi su to vrhovi. Jaki. Brčkovi. I onda se mi umorimo. Jako se umorimo. I čuvarkuće i ove majčine dušice i lepota. Polako krećemo ka stazi za Mitikas kuloar, da treba da krenemo sa penjanjem. Maksimalan oprez. Ne samo od nas, nego od njih. Stavite šlemove, ko hoće, ko neće, dobro. Jedna molba. Nema puno slikanja. Dobro. Ima slikanja. Stanemo čim jedan kaže, umorio sam se, staćemo svi 2, 3, 5 minuta, jer fizički je teško što idemo rukama i nogama. Ne možemo mi brzo. Ove markacije ovde što stoje, žute, plave, dobro. One nisu bez veze. Znači, bukvalno idemo pored njih. Znači, nije kao na stazi pa možeš levo, desno. Markacije bukvalno pokazuju mogućnost kuda može da se popne do gore. Znači, ne 3 metra levo ili desno. Znači, pored njih se ide. I trudimo se da idemo jedan iza drugih u rastojanju od par metara. Ne mnogo, jer ako kamen slučajno i krene, doj sledeći može da ga uhvati. Kako će tebe da si nije? Razumela. Kako će tebe da si nije? Sve si razumela. Znaš kak? Mora da se sluša. Tako
Dobro. I to. Savršeno. Perfektno. Da, savršeno. Op, kozica, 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 kozica. I ja. Malo ga spusti na mene. Ja kao ovčica, ovčica, ovčica. Ovo je jedno predivno iskustvo, ovo je par excellence. A pazi kreature pored. Znači ovi oblaci što lete. Što ulazi kod. Da. Ljudi, ajde, savršeno, ajde, hvala ti Vado, na verovanju u nas, bogove, penjale mu samo, nismo pa da vam javno nije vreće, živeli, ajmo Kajo, sto Kajo, e sad meni si i plače. Jako mi je drago što smo se popeli bez gubitaka i najmanjih, tako da, je! Živjeli, Srbija! Je! Čekamo drugare koji idu okolnom stazom, Sanja, Pavle, Sule, ja, i Nikola, Tina. Popeli Mitikas. Izuzetno smo ganuti ovom lepotom. Ovo je predivno. Čekamo drugare koji su išli okolom stazama. Dođemo pa zajedno se.
zagrlimo i to je to. Pridružite nam se Sanji. Cule tako da smo sve. Jako smo srećni. I polako sad krećemo ka dole. Čeka nas zahtevan spust. Znači spustamo se ovde dole po tim stenama, okoračimo jedno da je ona devojka tamo prelazi, druga strana i onda gore penjanje. Idemo ka Skoliju. Tako da ovo nije kraj. Predim me. Ready, Mimi. Ready.